Stižemo do Pacifike, do ekipe Golden State Warriorsa, koju je Peđa već pomenuo da ga je malo iznenadila. Ajde odmah da te pitam, ali ti se čini da su rasterećeni odlaskom Klaya Thompsona i da je možda to bio dobar potez i za njega i za njih? Ne znam, jel, znači, dođeš u neku situaciju, recimo, sa Golden State-om, stvarno ne znam, pitaš me neka, recimo, pitanje neka koja su onako više unutrašnja, koje ja stvarno mogu da komentarišem igru i to, kakva je njihova slačionica, da li je nekom pao kamen sa, da li su prije svega Steph Curry i Green ili možda neki sad Buddy Hill da su doveli, koji je neka zamena koji nije bio u Golden State, nema on šta da bude opterećen ili rasterećen. I neka njihova unutrašnja hemija u slačionici, ja to stvarno ne znam. Ali ako govorim o tome, iznenadili su me da imaju i oni dobar start 2-1, ako se ne varam, i da su me iznenadili, ali su napravili taj, sve zavisi naravno od Steph Curry-a, koliko će Steph Curry moći da igra, koliko će ostati zdravi, koliko će vući ostali, očigledno Buddy Hield je tom sistemu, oni su pikirali posle Klay Thompsona, treba im takođe jedan šuter, brzi opaljivač lopti koji ne čeka, ni, koji ne časi ni časa, koji diže i koji to im je trebalo, tako da ćemo da, oni su, ja bih rekao, oni su propustili možda jednu priliku u onim godinama kada, u par godina kad su bili povređeni, kad su imali visoke pikove na draftu, to ti je taj marketinški moment NBA kad neke timove rastrgnu kao na krstu ih rastignu zbog grešaka u izboru pikova, koji su naravno idu posle, ali ljudi to ne razumiju kad vide igrače neke posle 3-4 godine, pa kako nisu uzeli ovoga, ali kad gledamo iz ove perspektive, očigledno su pogrešili, imali su možda boljih izbora nego što su to bili Weissman, Moody, Kaminga u tom momentu, daj kažeš, tri pika koje su bile u prvi 10. Verovatno su imali, možda mi skažemo igro bolje, loše, ali verovatno su imali i možda nisu iskoristili taj moment da osveže svoju ekipu sa novim, da nastave posle. Sad postoji jedna druga, kažem, ne mogu reći trač, ili ne kažem, to bi bilo možda malo preglupo, ali mnogo ljudi savjetuje Golden State-u da traduje Steph Curry-a. To su onako, čuo sam dosta tih nekih priča, da dosta ljudi njih savjetuju da kao traduju Steph Curry-a. Šta će oni uraditi, to ćemo mi tek da vidimo. Ja mislim da neće, jer to su ekipe koje su tipa kao da tradujete, ne znam, Kobe Bryant-a, da tradujete Tim Duncan-a, da tradujete Jordana, Dirk Nowitzkog, to isti ljudi koji vam naprave čitavu franšizu, dignu vas na jedan potpuno novi nivo i vi ćete sigurno ok, pa ćemo da krenemo od početka. Ali vidiš, recimo, kad pominješ Weissmana, to je prosto nevjerojatno kako neki momci nemaju sreće. Sad jahilo, prava utakmica i gotovo. Golden State je dobio oba meča, meni ovde stoje da je 2-0 i tu su ubedljivo dobili Utah. I 36 poena Portland, to su ove malo pre dve ekipe koje spominjali, i evo 40 razlike Utah. Nisu to neki parametri, pritom je početak sezona, ali deluju dobro. Znaš, kada sam te pitao za Klaya Thompsona, mislio sam baš na to što govoriš za Stefa Karija, da možda on posle silnih ovih povreda zaista ne može da pruži mnogo, a ima tu težinu za ekipu, da je glupo da kažem da ga sada negde preusmeriš realno pred kraj karijere. Steph Curry 8-8, ovaj 8-9, je tako? Ili 90-o. Godište, 90-o je 90 Klay Thompson. Ali sve jedno, sa te dve ozbiljne povrede, nekako ti možda veći teret, i ti kada kažeš taj ispaljivač, ne znam koliko si ispratio ovu ekipu Bahama, tamo mislim da je Buddy Hield imao tek onako rasterećeno. I on i Gordon i Jan Rayton, nekako im je ovo. Ja sam za čak mislio... I ovaj novi H-com. Jeste, H-com, onaj koji skače, nevjerovatno, ono je prosto ludilo. Ali, eto, vidjet ćemo kako će Golden State igrati ove sezone, da ne bude da nisam pročitao. Ekipa Golden State-a, naravno, predvođena Steve'om Kerrom, za ovu sezonu izgleda ovako. Kyle Anderson, Steph Curry, Draymond Green, Buddy Hield, Trace Jackson Davis, Jonathan Kuminga, Kevon Looney, DeAnthony Melton, Moses Moody, Gary Payton, Brandon Podziemski, Guy Santos, Lenny Waters i Andrew Wiggins. Bilo je tu nekih čudnih dešavanja posljednjih godina u Golden State-u, u smislu, sećaš se ono oko Wigginsa i oko te vakcine, neke baš atipične stvari koje mislim da su onako malo prošedne i naravno znamo šta se desilo. Ljudi su različiti, treba, nije samo Golden State, svi timovi su takvi i u Evropi i u Americi, treba sklopiti 12-15 različitih ljudi u jedan kolektiv. Golden State, da kažem, eto, kao i Lakersi, do kojih ćemo doći sa tim preiskusnim igračima, ali eto, jako dobro su počeli sezonu.